Dobro jutro, Borivo, je tebi i dobro jutro poštovanim gledalcima. Da, kao što si rekao, mi se nalazimo u Komunalcu i sa mnom je direktor Boban Tolić. Dobro jutro. Dobro jutro. Da sumiram ukratko ovu godinu koja polako ostaje za nama, da počnemo od pošumljavanja. Pirot je dobio od Ministarstva zaštite životne sredine 4 miliona dinara za pošumljavanje i vi sprovodite zapravo ovaj projekat. Počela je sadnja, nekoliko stotina sadnjica već zasađena. Da, sa milion dinara je učestvovala lokalna samouprava, tako da je iznos celog projekta 5 miliona dinara. To se dešavalo skoro, dakle krenuli smo nekako od kraja. Bila je to jedna dobra akcija, zajedno sa onim što smo mi radili u nekom tom periodu, zasađeno je oko 850 stabala, što je stvarno jedan impozantan broj. Uradili smo to vrlo brzo, u jednom kratkom roku, opravdali sredstva ministarstva, dobit ćemo jedan lep zaštitni pojas, jednu lepu zelenu oazu na kompenzacionom bazenu i ovaj lepi drvored prema bolnici. To je ono što je finansiralo ministarstvo, a mi smo još u nekih desetak ulica radili drvorede, dole u Takovskoj, ako se sećamo, gde je bila ona velika polemika i galama oko platana, tako da je, eto, jedna lepa godina kada je sadnja stabala u pitanju. Da, planira se i pošumljavanje Sarlah. Da, taj posao je radila druga firma, tako da ja to ne pominjem, to je isto, koliko ja znam, završeno, tako da, eto, radimo na ozelenjavanju, to znači čisti vazduh, lepše okruženje, dakle, rad na ekologiji. Imamo i sada nove, lepe parkovske površine, dobili smo novi park kod železničke stanice. Da, mi smo imali nameru da taj park malo uredimo, da malo to dovedemo u neko bolje stanje. Kada smo krenuli, doneli smo odluku da to ipak bude lepo, to će se tek videti u proleće. Ideja nam je bila da i taj park otprilike uradimo kao i park na Kaleu, pa smo onda krenuli sa instalacijama, postavili rasvetu, postavili klupe, one staze. Sada, kažem, na proleće ćemo raditi na sređivanju podluge, sadnji nove trave, bit će dole i zalivanja, tako da će ta trava izgledati lepo, stalno zelena. Park koji je bio neke treće kategorije, kako ih mi rangiramo, prelazi u prvu kategoriju, stalno će se održavati, stalno će tu biti jedan radnik. Eto, do železničke stanice, dole prema industrijskoj zoni, preko puta je hotel, tu je i mlekarska škola, puno je dece stalno u tom parku i mislim da smo napravili jedan pravi potez, dakle, bit će jedna lepa zelena površina u tom delu grada gde i nije nešto bilo puno toga. Kada ste pomenuli decu, na radost najmlađih, sada imaju i novi park, odnosno igralište podno Momčilovog grada. I to je urađeno ove godine. Da, mi smo eto tu uradili, ovo je treća godina, ili tako. Sredili smo sve one zelene površine, sredili te staze, klupe i na kraju je ostalo da se tu uradi neki sadržaj, da deca imaju šta da rade. I ove godine smo sa 3,5 miliona ulaganja završili taj deo, to dečje igralište, taj dečji sadržaj i odmah se vidi da to ima punog opravdanja jer je tamo stvarno puno dece i često su i deca iz vrtića, tako da smo i taj posao radili, to je bilo negde kad je bilo u maju mesecu valjda, završili smo ga na moju radost, eto još uvek to stoji tako, nije polomljeno, za sad ništa, da tako i ostane, to bi bilo dobro. I na proleće nastavljamo još neke radove na Kaleu, čekali smo da se završi kula. Kula je gotova, sada mi imamo još jednu obavezu da oko kule uradimo one staze, da s ove strane ovu stazu dovršimo do ulaza u park tamo od strane Bistrice i da pored reke Bistrice i kule uradimo takođe još jednu stazu i time će ti poslovi bar za sad biti kompletirani, normalno da se tu očekuje da se radi i onaj parking i to korito reke Bistrice i preko puta da se rade neke objekti, ali za sad će to biti neka faza koja će biti u potpunosti završena. Bilo je govora da radimo i ogradu oko kanala,
nismo to uvrstili u program za ovu godinu, vidjet ćemo dogovor sa gradonačelnikom, možda se i na tome radi, zavisno od para, da li će ih biti ili ne. Radilo si kod škole Dušan Radović? Da, mi smo tu bili podizvođači radova, radi se također jednom lepom i velikom projektu koji su zajedno finansirali grad i nadležna republička ministarstva. Mi smo radili zemljane radove, čišćenje terena, uklanjanje svega onog što je bilo nepotrebno, a posle su izvođači radili sve ono po projektu i na kraju i to ispalo lepo. Mi smo eto uskočili, to je bio taj neki opštinski deo, opštinsko učešće u tom programu i to je ispalo odlično, kao što je i škola 8. septembar ispala lepa, kao što je Sveti Sava, kao što se nadamo da se uskoro valjda u ovoj godini radi gimnazija, ona prelepa stara zgrada, tako da eto, dešavaju se lepe stvari. Da, kada se osvrnemo na ovu godinu, koje su još investicije koje biste izdvojili? Mi smo za ovu godinu, ako sam dobro čuo, radi se o investicijama, je li tako? Da. Mi smo za ovu godinu bili zaplanirali investiciju nekih 36 miliona i otprilike to se i desilo, možda nekih 500 hiljada niži iznos zbog nekih niže realizovanih kupovina, odnosno niže cene kroz javne nabavke. Dakle, i ove godine smo imali ono zanavljanje kontejnera, to je taj kontinuitet sa kojim ne prekidamo. Bilo je dosta radova na grobljima, opet otkup parcele na Tijabarskom groblju. Od većih i dve najveće investicije su kupovina dva vozila, jedan autosmećar koji bi uskoro trebao da stigne. Nabavka je davno završena, ostao je rok 90 dana za da se uradi nadgradnja na tom vozilu, dakle to je prvo vozilo iz fabrike, fabričko, pa onda ide ta dogradnja onog autosmećara i tako dalje. Dakle, kažem, očekujem da nam to vozilo uskoro stigne i da ga opet, jel tako, snimimo i predstavimo građanima. I uzeli smo jedno vozilo autoputar, bilo je tu dosta opet klupa, mobilijara, kanti za smeće, i otprilike eto to da nekih 35-36 miliona koliko smo bili zaplanirali za investicije za ovu godinu. Kakvi su finansijski rezultati i poslovanja? Pa tradicionalno dobri, dakle mi već godinama radimo sa pozitivnim bilansom na kraju. I ove godine ćemo ostvariti dobit verovatno preko 10 miliona, vidjet ćemo na devetomesečno to je bilo 9 i nešto miliona, još ova tri mjeseca su tu, znaćemo to kada uradimo završni račun, ali zasigurno će biti pozitivno poslovanje. Kažem, pretpostavljam da će dobit biti veći od 10 miliona uz ostvareno sve ono što smo kroz program zapisali, kada su u pitanju investicije, kada su u pitanju davanja radnicima, dakle plate, neke solidarne pomoći, šta smo tu već sve imali, i bez nekih većih dugovanja prema dobavljačima. Poštujemo onaj rok plaćanja od 45 dana, pristojna nam je tekuća likvidnost, tako da eto još jedna lepa godina, što me posebno raduje, jer to je namera, to je želja svih valjda preduzeća da rade pozitivno, da pozitivno posluju, a ja verujem da ta pravila važi za javna preduzeća bez obzira ko kako gleda na javna preduzeća, i to mora biti vrlo ozbiljno. I eto, kod nas jeste, a u Srbiji se to polako pomera, nije baš svuda isto. I još samo da kažemo, kakvi su planovi za 2019? Mi planiramo da u 2019. opet poslujemo pozitivno, to je normalno, trebalo bi nam prihodi budu negdje oko 285 do 290 miliona, dakle da to kažemo, da ljudi znaju koliko su to prihodi kod nas. Rashodi bi trebalo da budu 7-8 miliona niži, dakle opet planiramo da ostvarimo dobit, da poslujemo pozitivno. Investicije su također i za narednu godinu 35-36 miliona dinara, opet se planiraju otprilike iste stvari, nabavka 120 kontejnera, opet dva vozila,
opet dosta tog mobilijara, radovi na grobljima, radovi u zelenilu, ono što trebamo da kažemo da se to ljudi nadaju. U toj godini želimo da radimo na zelenim površinama oko kolektivnog stanovanja, dakle oko stambenih zgrada, to su površine koje dugo nisu rađene, vjerojatno izgradnje tih zgrada. Dogovorili smo se sa upravnicima, jel tako sad se oni zovu, oni su se malo to angažovali, mi u ovoj godini nismo mogli od velikog posla da to radimo, ali smo napravili neke mini projekte, tačno znamo gde šta treba raditi, izdvojili smo sredstva, tako da će to biti novina da eto i te površine oko zgrada malo uredimo, da i njima bude lepše i normalno puno onog redovnog posla koji mi kada razgovaramo ne pomenemo, puno je tu iznošenja smeća, 25.000 tona smeća, puno je sahrana nažalost, tu je pijaca, u narednoj godini, u 2019. vjerojatno se dole neće raditi ništa. U dogovoru smo sa lokalnom samoupravom, sa gradonačelnikom, da se u toj godini radi projekat, pa da vidimo da li 2020. pijacu možemo da sredimo, jer je definitivno pijaca nešto što nije trenutno nivo našeg Pirota, sve nam je nekako lepše, a prihvatam i priznam da pijaca nije, mada smo pokušavali sa nekim stvarima da dole ulepšamo, ali nemoguće je, dakle, moguće da se 20. godine radi na izgradnji pijace. Topi nam se ovaj prvi sneg, jeste li spremni za nove padavine, još samo to da vas pitam? Da, jesmo i tu su nekako najave stare, dakle, opet oko Božića se najavljuje da nekoliko dana pada sneg, mi smo ovu prvu intervenciju, čini mi se, dobro uradili, bilo je dosta ledenih dana, 4-5 ledenih dana, tako da se led zadržavao još uvek na nekim mestima, ali to je zima, šta da se radi, očekujemo da, eto kažemo, oko Božića bude dosta snega. Proverili smo našu organizaciju, imamo jedan plan kako ćemo sve to raditi, pričam pre svega o putevima koji su prema selima, lokalnim nekategorisanim putevima. Tu radi više firmi, napadamo u istom danu više lokacija da se sneg brže ukloni, tako da ja eto nadam se da će biti sve u redu. Imamo dovoljno soli, imamo kalcijum hlorida, magnezijum hlorida, mehanizacija nam je nova i dobra, valjda ćemo pobediti. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Borivo, eto, čuli ste šta je ono što je najvažnije što je komunalac radi ovoj godini, kakvi su planovi za narednu, čuli smo eto neke planovi za 2020. godinu, zaista je mnogo hladno, obucite se toplije ukoliko izlazite, nemojte da vas zavaraju prognoze za danas.